Govorimo o zaista važnim projektima na ovoj opštini, a jedan zaista najveći i možda i najviše novca je izdvojeno u protekle 3 godine upravo za projekat sportske hale koja se nalazi u Parinskoj skeli. Dobro jutro, dobrodošli. Jel to jeste jedan od najvećih projekata? Pa za nas najveća investicija u proteklih sigurno 30 godina na opštini Palilula, možda i više. Posljednja tako velika je bila hala Pionira, ja tačno ne mogu sjetiti koje godine je ona napravljena. I to isto na vašoj opštini. Da, mislim da je negdje početkom 70-ih. Dakle, to je najveća investicija za nas. Počela je da radi, imamo već domaće klubove, tačnije iz Borče, iz Parinske skele, održane su i prve rukometne utakmice prve lige. Bila je puna hala, što je veliko zadovoljstvo, i bilo je više manifestacije za decu, takmičenja osnovnih škola u fudbalu, tradicionalni turnir koji mi održavamo, i stvarno je veliko zadovoljstvo da u tako jednom naselju koje je daleko od grada po prvi put ima jedan sadržaj koji omogućava mališanima i deci koja su u pubertetu da se bave sportom, a ne da nađu svoj prostor na ulici, jer tamo imamo zaista veliku stopu kriminala prisutno. Tako je to jako važno, i negde sam podatak i da može i da tribine primaju mi gledamo kadro oko 500 gledalaca. Oko 500 gledalaca. Ovo je teretana koja je u sklopu hale, biće tu i prostorije za taj rukometni klub, biće i na trim sala ili ti sala u kojoj će biti prostor za borilačke sportove, za ritmiku, za jogu, za šta god budu građani ili građanke Parinske skele hteli. Da uopšte nemaju potrebe da prelaze, jel da, Pančevački most? Ja se nadam da neće imati potrebe kad je sport u pitanju. Ali evo, dobro vest je da nastavim ja u ovoj priči oko hale, dok gledamo kako izgleda sad ova moderna hala. Mi praktično sutra potpisujemo ugovor o kupovini još jedne hale. Znači, podigli smo mali kredit da bi kupili dvoranu na koje je u objektu koji se nalazi na uglu ulice Zdravka Čelara i Preradovićeve. To je objekat u kojem ima oko 70 i nešto stanova, bitne informacije za građane, i oko 30 i nešto lokala. Unutra je sportska dvorana koja je u grubim radovima. Inače je napravljen objekat na nekadašnjoj Koraćevoj avliji ili ti sportskom terenu OKK Beograda, gde je Radivoj Korać počeo da igra, i po tome je taj prostor bio nekada poznat. Nesavesni investitori su napravili 17.000 kvadrata bespravnih, doveli u katastrofalnu poziciju sve vlasnika ovih stanova lokala, i mi kupujemo tu dvoranu. Praktično sutra potpisujemo ugovor sa stečajnim upravnikom koji je došao iza te firme da nešto uradi, i tu dvoranu praktično za godinu dana ćemo staviti u funkciju, i izgledat će slično ovo, i bit će dvorana za košarku, odbojku i badminton. Opa, sjajno, da, pošto je badminton olimpijski sport, znači imamo negde najavu podrške do ambasada Japana, Kine, Koreje, gde se taj sport igra tradicionalno i sa velikim uspehom, i želimo da pokrenemo tu priču i ovde, obzirom da svi mi kad smo bili mali smo se bavili badmintonom pomalo, ali niko nije razvio taj sport ovde. Dakle, ta hala bi trebala bude gotova sledeće godine negde u ovo vreme. Isto oko 350 gledalaca i bit će super. Dobro, vidi se negde da jeste prioritet ne samo da se srede ustanove kulture, o njima ćemo pričati i kasnije kada je pitanje opština Palilula, ali zaista radite na tome da se sportski duh širi. Izuzetno nam je to važno da ulažemo u sport. Imali smo priliku, moj zamenik je bio u Americi na molitvenom doručku, bio je pozvan kao predstavnik jednog od najuspešnijih opština. Tamo je video da ozbiljne države kao što je Sjedinjene Američke Države ulažu jako puno u sport i u sportske objekte, a isto tako jako puno ulažu u kulturu, i mislim da sem sporta i zdravog razvoja omladine jako je važno da se održi neka tradicija, jedino kroz kulturu je moguće tako nešto. Sad, naravno, kada govorimo o negde najmlađoj populaciji, mada zaista taj sport za sve, i tu govorimo i o starijim građanima, ali s druge strane Višnjička banja je negde, čini se, kako se u ovih proteklih možda 10-15 godina razvijela, ima vrtiće, ima sve, ali škole ono što nedostaje. Da, dobro, to je lepo uvod za temu koja se zove izgradnja nove škole, koja je uveliko u toku. Građani Višnjske banje će dobiti školu posle, ja mislim da je to naselje pravljeno isto negde 70. godina. Ja se sećam kad sam išao u prvi razred na Karaburmi, mi deca sa Višnjske banje su dolazile kod nas u školu i bili đaci pešaci. Evo danas po prvi put imamo lepo vest, 1. septembra ove godine, mada to građani Višnjske banje već manje više svi znaju, će početi škola sa radom za oko 650 mališana. Kažem, roditelji su čekali preko 20 godina da deca idu u školu u svom kraju, a ne da ih autobusom ili oni lično voze u škole po Staroj Paliluli ili Karaburmi. Jako značajno, s obzirom da nekako se baš možemo kao jednu celinu da Višnjičku banju zaista svrstavamo, sve postoji. Ostaće zaista pravo elitno naselje, kao što je to nekada i projektovano da bude tako. Upravo tako. Sad, rekonstrukcija škole u Ovči, takođe važan projekat. Isto u toku, treba se završiti do 20. augusta primopredaja. Firma koja radi to isto radi jako dobro. Ovo su snimci sa Višnjičke banje.
Stvarno pratimo radove fenomenalne. Ova firma se zove Graditelj u Viškoj banji Zlatibor Gradnja. Jedna i druga firma za sada rade to sjajno. I brzo, pozdravimo brzo. U Ovči isto rekonstrukcija, porušeni deo škole koji je bio dotrajao i nemoguće ga bilo nadgraditi ga ili ti ga proširiti. Mora da se poruši. Ostale samo fiskulturna sala koju smo isredili prošle godine. Dakle, deca iz Ovče više neće morati da idu u ajde da kažem, improvizovane učionice. Mi smo prošle godine praktično mesnu zajednicu pregradili i napravili da bude jedna učionica jer je to falilo. Evo sada vidite, ovo su radovi baš iz Ovče, biće 16 učionica sa kabinetima, konačno dovoljno prostora za svu decu iz Ovče, pošto se i to naselje širi sa Ovčanskog puta i u sama Ovča. A radosna vest je za žitelje Ovče i okoline da počne da se gradi i biblioteka. Juče, ja mislim, počelo zvanično rušenje i gradnje će trajati nekoliko meseci, znači i taj sadržaj će to udaljeno mesto sa polurumunskom populacijom imati sve neophodne sadržaje, dakle i njima je bilo potrebno to da bi se malo i ta populacija, kao i srpska i rumunska koja žive u skladu već decenijama, imali i mogućnost da se malo i kulturno uzdignu i da se obrazuju na način koji zaslužuju. Evo, baš gledamo kadrove rekonstrukcije, jeste iz Ovče i sređivanja, ali uopšte to tekuće održavanje škola je jako važno i od negde decembra 2008. godine kada je preneto u vašu nadležnost, zaista dosta vodite račun o tome da se sve to što je moguće i što je negde na teretu opštine Palilula zaista uradi što pre u kratkom roku. Dakle, iako nam to nije bila izvorna nadležnost tada, do 2008. mi smo stvarno puno radili na bezbednosti. Znači, sve skoro ograde oko škola smo sređivali tada, uradili smo video nadzor, ako sećate, i monitoring centar u policijskoj stanici, dakle, da bi bezbednost deca u školi povećali i ulagali smo škole, iako tad nismo imali fond para, nego smo iz svih ostalih budžetskih stavki odvajali za škole. Otkad postoji obaveza statutom definisana da je nadležnost održavanja škola kod nas, mislim da smo uradili jako puno. Evo, mi smo sad čisto briga o školama i o deci, pokazujemo upravo danas, zato što su juče potpisani ugovori sa direktorima škola oko sredstava, to jest svih investicija u škole koje treba da se rade. Pitanje što sada prosto vodimo računa na vreme, ako bude neki postizborni vakum, kao što se desilo recimo prošli izbornom ciklusu, može se desiti da recimo u toku leta ili lepih dana kada su inače predviđeni vremenski uslovi za radove, da ih preskočimo i zato smo baš danas potpisali ugovore i praktično radovi počinju sada za ove male praznike da bi sve što treba se uradi kada je lupanje ili neko rušenje u pitanju ili doziđivanje ili šta god uradili kada deca nisu u školi, zato što, kažem još jedan put, koristimo praznike i ovo vreme, a ne leto, zato što se plašimo da ukoliko za vreme leta ne bude bilo političke stabilnosti u svim nekim državnim institucijama, može se desiti da preskočimo leto i onda je katastrofa da radovi počnu paralelno sa školskom godinom. Sad kada govorimo o tom sređivanju, neophodno nam je i klimatizacija, tačnije klima uređaj, već je do sada postavljeno, čini mi se, preko 300. Mi smo završili skoro sve, mi smo, dakle, kupili klima uređaje za skoro sve škole, tamo gde su škole tražile. Imate sunčanije učionice u kojima je već u maju i junu jako vruće. Mi smo praktično sve te učionice gde su nam škole prikazale da treba pokrili klimama, čak smo i neke zajedničke prostore, tipa fiskulturne sale ili hodnici gde se održavaju neke priredbe. Dakle, sve tamo gde su na škole tražili, praktično taj posao završili i uz škole smo klimatizovali sva obdaništa takođe gde su na predškolske ustanove tražile da treba klime da budu u određenim prostorijama. Dakle, taj posao smo praktično priveli kraju. Pomenuli ste i video nadzor, jako važna stvar i negde čini se da smo mi kao roditelji mnogo sigurniji i osjećamo se zaista bezbednije. I da i a s druge strane gde i naša deca i da čini mi se da to možda na neki način utiče da jednostavno sve ono loše što je možda bilo i što se negde formira i oko školskog dvorišta zaista nestane. Tako da bezbednost je na prvom mestu. Mi kad smo uveli taj video nadzor i monitoring centra u policijskoj stanici, znači podelili smo bezbednost na najviši mogući nivo što se tiče škola, pa čak i obdaništa. I izgradnjom tih ograda, pogotovo i opšte saradnjom s policijom, deca na putu od škole do kuće, formirali smo i savjet za bezbednost u saobraćaju, dakle da vodimo računa, svi pešački prelazi su jasno obeleženi, prepreke, ležeći policajci i tako dalje. To je dosta dobro funkcioniše, ali sam video nadzor je postigao efekat preventivni, dakle, kad deca, pogotovo deca malo koja su sklona vandalizmu, kad vide da postoji kamera, ipak malo razmisle da li će da rade određene stvari, pošto su evidentirane i onda odu malo u parkove pa nam lome parkove, a šta radi? To je zatvoreni ciklus. Bitno je ipak da mi omogućimo svoj deci da bezbedno dođu od kuće škole, da provedu bezbedno svoje vreme u školi i takođe od škole do kuće.
Sada se, kao što ste vidjeli, grad se bavi time, pokrivaju se škole sa ormarićima, to je sjajna stvar. Ja sam u jednoj školi vidio kako to izgleda. Dakle, deca konačno neće morati one rančave ogromne da nose po 20 kg, mališani koji nisu ni teški 20 kg. Dakle, da nose onolike, neko nosi po kilometar peške ili više, to je stvarno bilo užasno gledati, a možete zamisliti kako je njima tek. Kako to utiče na kičmu, ovo će zaista na neki način brinuti i o zdravlju i o svemu. Jeste. Dakle, škole, obdanište, to su na prioriteti, bavimo se time stalno. Napravili smo jedno obdanište sami prošle godine u Borči, sledeće godine bi trebalo se pravi novo obdanište veliko sa centralnom kuhinjom u Borči, pošto inače mi ćemo do kraja sledećeg mandata doživjeti podelu dve opštine na dve, na Dunavski venac i Levo Dunava i ovo što je sad Palilula. Dakle, i pokušamo i pripremamo sve polako, dakle, da ta teritorija tamo ima sve sadržaje koje jedna opština mora da ima. Mora da ima i policijsku stanicu, napravili smo, mora da ima vatrogasnu stanicu, mora da ima dovoljno škola, mora da ima dovoljno vrtića, mora da postoji dovoljno sportskih sadržaja, mora da postoji sve ono što građanin traži. Nov dom zdravlja takođe sledeće godine treba da počne se pravi oko 2700 kvadrata. Mi kad napravimo nov dom zdravlja, sadašnji dom zdravlja će postati opština, jer je dovoljan kapacitet za oko 100 zaposlenih. Pravimo jednu zaista ozbiljnu upravu, skromnu, sa minimalnim brojem zaposlenih, a ne da bude rođačka ili burazerska, kako to neko kaže, popuna zaposlenih, nego ćemo mi 200 zaposlenih koji danas ima opštini Palilula podeliti po pola i napraviti novu opštinu na taj način. Efikasno kao i do sada, ali zaista vodi se računa. Na 1000 građana, jedan zaposleni opštini, to imamo danas, to smo postigli, ja kad sam došao u opštinu bilo je 330 zaposlenih, danas ima oko 200. To je bio težak posao i vrlo mučan i ljudski težak, ali eto, uspeli smo da sve pomalo rešimo. I radi se na efikasnosti, što je najvažnije. Ja moram da pomenem, jer u toku zaista divna manifestacija koja je ponovo uspostavljena, pa evo 8. godina po redu, ustanova kulture u pitanju. Baš divan prostor, potpuno nov i zaista lepo izgleda. Potpuno ste uredili taj deo grada. Na neki način je ona bila jedno vreme ruglo, dok sada nije zaista zablistala u punom sjaju, a Palilulska olimpijada kulture je imala baš priliku da se tu održi. Dve informacije za taj objekat. Nekadašnji Narodni univerzitet Braće Stamenković. Ovoliki komadi fasade su padali, odrovnjavali se. Pozorište je izgorelo, tačnije ta scena je izgorela pre nekih 15 godina. Danas smo kompletan objekat sredili i ono što je možda najbitnije za građane koji žive u tom kraju, kotlovi koji su postavili su proglašeni 3 godine za redom za najveći zagađivač grada Beograda. Ne treba pričam šta znači 29. novembar ili Despota Stefana, kako se sad zove. Tu je bila zona najveće zagađenja, sad već niko ne priča o toj zoni kao veliko. Tu je sve priključeno na daljinsko grejanje, pa i naš objekat. Imamo danas pozorište i konačno imamo scenu na kojoj možemo da imamo uveče pozorište, preko dana pozorište za decu, razni skupovi, proslave škola, pre neki dan imali proslave jedne škole. Nacionalni ansambl Kolo kod nas ima svoje koncerte, 3 pozorište predstave su već aktualne kod nas, imamo sada i Palilulsku olimpijadu kulture obnovljenu 8. godina za redom, ozbiljne manifestacije da se mladi ljudi promovišu. Nekada kad nije bilo televizije, radija, to je bilo jedino mesto praktično gde su mladi bendovi, slikari, mladi recitatori, pesnici imali prostor za svoju promociju. Danas po prvi put imamo sreće da se ta ozbiljna manifestacija održava kod nas u našem domu koji se zove Ustanova kulture Palilula na sceni Stamenković. Jeste, sinoć je bilo u finale, mi ćemo negde oko 9:30 imati priliku da vidimo i da prosto danas je završni dan i da negde prokomentarišemo kako je to sve proteklo, a ono što je važno jeste da se dosta radi na tom i negde slušate sugestije građana, to je jako bitno, jel da, za rešavanje problema? Pa uglavnom se dogovaramo s građanima, znači nisu to sugestije, znači mi tražimo, pravimo skupove s građanima na svim lokacijama na kojima je to moguće, u mesnim zajednicama pozivamo ljude i kažemo šta su negde naši planovi. Sad na kraju mandata se uvek podnosi raport šta smo uradili i pravimo dogovor za sledeći mandat. Znači građani nam kažu prioritet u našem kraju je to ili to. Mi kažemo ovo može, ovo ne može da se uradi sada i ono što može praktično da zadamo sebi domaći zadatak za godinu, 2, 3 ili 4, tako isto radimo ovih dana dogovor s građanima. Neko to zove trgovina, znači kad odemo u veliko selo Slance ili Višnjicu, pošto ljudi tamo bave poljoprivredom i kod njih je trgovina, salata za pare. Dakle, mi kažemo, ok, došli smo da trgujemo i mislim da tu ništa nije ružno. Kad kažemo trgovina je, vi nama kažete šta želite da vam mi napravimo, a vi nama ukažete poverenje na način na koji jedini možete i mi tu podršku za sada dobijemo i mislim da vraćamo građanima na pravi mogući način. Nema više naselja na Paliluli koje bar nešto nije dobio. Veliko selo po prvi put ima ambulantu i poštu, ne radi onako kako bi svi voljeli svaki dan da imate i pedijatra i lekara. Višnjica nikad nije imala poštu, danas ima poštu, ima sportski teren, to su tražili ljudi, imaće i okretnicu za par meseci. Ovča
i školu, i dom kulture, i biblioteku, i da vam ne pričam dalje. Jeste, i dosta toga, rekli smo, i sport i sve ostalo. Ja bih mogao ovako još jedno sat. Jeste, mnogo toga. Hvala mnogo što ste bili ovog jutra sa nama. Hvala vam.